napraviti kuću za moju lutku od kartona. Gotovo! Kako ti se sviđa? Odlično! Drago mi je što si oduševljena. A ko su naše komšije? Wow! O da, ćao svima! Ja imam savršenu srebrnu kuću. To je baš ono što mi je trebalo. Izgleda prelepo. I moje lutki se sviđa. A? Ko to leti helikopterom? O, to je moja zlatna kuća koja dolazi. Hajde, stavite ovdje. Odličan posao, hvala. Sada moja lutka ima zlatnu kuću. Tako je lepa. Jao, a Lincina kuća je tako jeftina. Da li stvarno tako mislite? Ali to nije fair. A znate šta? Mogu da je poboljšam. Uzet ću farbu u spreju. Lutko, sklanjaj se. Sad ću da ofarbam tvoju kućicu. O da, bit će mnogo lepa. Koristit ću različite boje. Prvi sprat je plavi, drugi žuti, a krov i cela kućica će biti roze. Gotovo, vidi. Jel ti se sviđa? Odlično. A sad mi trebaju stari časopisi. Iz njih ću iseći potrebne slike. Par lutkica brac i nekoliko zvezda. Odlično! A sad ću zalepiti to sve na kućicu. O, kako sjajno! I krov treba također ukrasiti. Da, izgleda baš prazno i dosadno. Obavezno treba nešto dodati. Imam ideju. Sad ću ga napraviti mekanim. O, da, gledajte. To je divno! A šta je te donela moja lutka? O, to je plastelin! Da vidimo! O, on je tako mekan! Sviđa mi se! Hajde da napravimo ružu od plastelina! Wow, tako je lepa! Zalepit ću je na krov! Gotovo! Vidi! A? Jao, čiji to kamion ide? A, da, to je moj. Kamion je dovezao srebrne kuglice. Stavit ću ih na krov. O, da. A tu ću staviti krunu. I također mi treba srebrna folija. Treba je iseći. Da, tako je. Odlično mi ide. O, Britney, zdravo. Da li ti se sviđa? Ma nemoj. Okej, ukrasit ću kuću s polja. O, prelepo. I mojoj brat se dopada. Divno. Nema na čemu. O, šta je to smislila Britney? Ja sam već počela da ukrašavam kuću zlatom. Moja lutka želi dvorac. Nema problema, uradit ću to. Dakle, stavit ću na krov nekoliko kula. Oh, kako lepo. Ovdje će biti zlatni dijamant. I trebaju mi zlatne poluge. Želim da cijela kuća bude u zlatnim tragovima. O, da. Odlično mi ide. Pogledajte kako lepo curi zlato. Odlično izgleda. A sad ću dodati garažu. O, a evo i moje lutke koje dolazi u prelepom automobilu. Da, ti si divna. I ja tebe volim. O, šta to moja lutka želi da uradi unutra? A, spavaća soba, naravno. Sve ću uraditi. Koristit ću čačkalice, karton i lepak. Tako je. A sada uzimam plastelin i pravim sto. Gledajte, uspelo je. I obavezno
treba mi stolica. Super! Iznad stola će biti krevet. Postavit ću još tobogan i policu. I još nekoliko detalja. Eto! A sada uzimam papir i olovku. Sad ću da te nacrtam, lutko. Ne mrdej. O, ti si tako lepa. Okačit ću tvoje slike po celoj sobi. A ovdje treba tepih. Super! Sada moja lutka može da se odmori u spavačoj sobi. O, već je zaspala. Kako je to slatko. Sjajno. A šta ostali rade? Hajde, hajde. Uspelo je. Dakle, to mi ne treba. Lindsay, hvataj. Pa napravi nešto s tim. Ja nemam vremena za to. Sad ću napraviti lepe vitraže. O, da, to je divno. Ovo ću staviti umjesto zida. Gledajte kakva lepota. Dakle, tu će biti modna pista. A ovdje garderoba moje lutke. Tu ću okačiti zavese. I eto. Gledajte kako je moja lutka moderna. Izgleda divno. Slikam te. Ej, Britney! Šta? Odlučila sam da popijem koktel dok Sam sređuje kuću. Hajde, požuri. Prvo sam mu rekla da iseče oblake od zlatnog papira. Da. Odlično ispalo. A zatim treba da ih zalepi u sobi. Lepo. Ne. Ovaj tepih je bolji. Hajde. Stavi sad krevet na njega. I također organizuj mjesto za šminkanje. Moja lutka obožava kozmetiku. Da, dobro si odradio to. Svaka čast. Ali šta će moja lutka reći? Pogledaj, draga. Wow, sviđa joj se. Može da se našminka i da spava. Odlično. Uživaj, draga. Odlično, devojke. Završili smo sa pravljenjem celog sprata. Da! Šta kažeš? Da li si gladna? Jao, naravno. Odmah napravite trpezariju za moju lutku. Dakle, prvo nam treba zona sa tortama. Što više torti. Moja lutka ih obožava. Zatim stavite stolice i sto. Eto, lutko, sada možeš da uživaš. Jedi, moja draga, prijatno. Liv, a šta si ti smislila? Kod mene sve pod kontrolom. Dakle, sad ću izabrati pravi dizajn. Ne to. Evo ga. Moja lutka će imati čitav klub na prvom spratu. Ona obožava muziku. A i ja isto. Hajde svi da plešemo, da? Cool! Wow, vaša muzika je privukla čak i moju lutku. Okej, možete zajedno da plešete. Znaš, hajde i mi da se zabavljamo. Šta je to smislilo, Lindsay? Pogledaj. Da li je to McDonald's? Da, moja lutka ima svoj lični McDonald's. Može da naručuje sve što želi. Moja lutka obožava burgere. Devojke, jeste li i vi ovdje? Da, naše lutke su htjele da pozovu tvoj brat kod mene u klub. Biće zabavno. Hajde zajedno da ludujemo na našoj žurci. A kasnije možemo da jedemo torte kod Britney. To je bilo sjajno. Da, prelepo. Devojke, brzo ćete se sprijateljiti, sigurna sam. Šta? A otkud ovdje leteće miševe? Ne, to je vampirica. Devojke, ne plašite se. Ona će biti vaša nova komšinica.
Biće zabavno, sigurna sam. Dakle, krećemo sa ukrašavanjem kućica. Da, ja sam već mislila. Imam svoj omiljeni sok od paradajza. Sad ću ga staviti u svoj blaster, a zatim poprskati po mojoj kući. Odlično. Ovi tragovi su savršeni. A sada mojoj kući treba dodati crvene oči i očnjake. Da. I stavit ću crvenu stazu. Šta? Borit ću se. Imamo ogroman mač. Hej, zašto si se pretvorila u slepog miša? Teško mi da te pogodim. Čini mi se da sam te našla. Odlično. Tako ti treba. A sada udarac u srce. O ne! Devojke, vi ne ličite na dobre komšije. To je bilo grozno. Wow, od mog mača se po celoj kući pojavila prelepa šara. Super! A želim još da napravim disko zonu. Da, tu ću staviti zvučnike. A zatim organizovati pravi K-pop koncert. O, da? Cool! Obožavam da pevam. Ne mogu više ovo da slušam. Moram je odmah oduzeti mikrofon. Šta? Šta hoćeš? Ne, moj mikrofon vrati. Moram da vežbam. Odmah mi vrati mikrofon, vampirice. Dok devojke pokušavaju da se sprijatelje, ja ću ukrasiti svoju kućicu. Tu ću okačiti moj profil, a ovdje ću staviti mašnice. Slatko! Devojke, idemo dalje, jel da? Da. Dobro, ja ću početi da ukrašavam svoju kuću iznutra. Ovdje je definitivno potrebno renoviranje. Na zidove ću zalepiti crne tapete. Odlično izgledaju. Tu ću zalepiti pločice. Da, super, dovoljno je mračno. A ovdje ću okačiti crvene zavese. Za sad ću otvoriti prozor. Hajde da vidimo šta su uradile moje komšinice. Letim kod Rumi. Da vidimo šta radi tamo. Dakle, hajde da namestimo krevet. Imam odličan ljubičasti prekrivač. Ovdje ću staviti uzglavlje u obliku Derpija i dodat ću mu Susija. Baš je slatko. A ovdje će biti logo mog K-pop tima. I što više jastuka? O da, šta? Ti si opet ovdje? Neću ti dozvoliti da mi upropastiš kuću, gubi se! Hajde! Ipak sam te pogodila. Ajoj, pravo u glavu. Kako mekan krevet. Divno. Ovdje bih slatko spavala jedno 100 godina. Ima igračka. Jao? Gubi se iz moje kuće. Ne želim da spavaš na mom krevetu. I vrati mi jastuk. Hvala. A sada odlazi. Sa zadovoljstvom. Kakova Rumi bezobrazna. Pala mi je na pamet ideja. I meni treba krevet. Da, sad ću sebi srediti kovčeg i poređati igračke. Da. Sad ću to rešiti za par sekundi. Gotovo. Pogledajte kako je slatko ispalo. Moja soba izgleda istinski vampirski. Oduševljena sam. Baš mi se sviđa. Toliko sam se umorila ukrašavajući sve da je vreme da malo odspavam. Strašnu noć. Ja već volim svoju sobu. Smislila sam da stavim ovdje ormar. Tako je težak. Ovdje ću staviti svoje aksesuare. Da. To će biti torbica, ovdje šeširi, ovdje cipele i još jedna torbica. Njih nikad nije previše. Ovdje ću okačiti moju odeću. Lepota. A tu će biti police za moju šminku. Tu ću staviti ogledalo. Kako sam lepa. A ovdje neka stoji fotelja. Stavit ću još biljku i tepih. Sve će naravno biti roze. I obavezno mi treba ormarić pored kreveta. Tu ću
ću okačiti roze krunu za dekoraciju. A, tako lepo sjaji. A tu će biti neonski ukras. A, kako je slatko ispalo. Moja soba je tako divna. Obožavam roze boju. Da, sviđa mi se bukvalno svaki detalj u mojoj sobi. O, da. Ovdje sam tako srećna. Sve me raduje. A, zanimljivo. A šta je kod mojih komšinica? Hajde da saznamo. Sad ćemo pogledati. Pitam se šta je kod sebe uradila vampirica? O, je li to pravi mrtvački sanduk? A, očigledno ona tamo spava. Nevjerovatno. To definitivno nije krevet mojih snova. Dobro. A šta je smislila Rumi? Idem da vidim. Wow! Kod nje je sve tako lepo. Rumi, tvoja soba je puna detalja. Izgleda tako cool. Svaka ti čast. O, sviđa mi se sve u tvojoj sobi. Dobro si se potrudila. Imaš tako lepe drugarice. Barbie, svrati u goste. Baš sam sad završila sa sređivanjem. Drago mi je što ti se sviđa. Trudila sam se. Hajde da se slikamo. Hajde da probudimo vampiricu. Dosađivala mi je ceo dan. Imam bolju ideju. Hajde da joj malo ulepšamo sobu. Tako je mračna. Hajde da dodamo mašnice. A ova slika je tako jeziva. Bolje da stavimo ovu. A ja ću zameniti ove užasne stvari nekim lepšim. Da, tako mnogo bolje, jel da? A dole ću da stavim lepu plišanu igračku. O, da, slatko. A ovdje neka bude ogromni roze meda. I on je sladak. A jesi li videla ovu lobanju? Uopšte nije lepa. A bolje da zalepimo jedno slatko srce. O, hajde da joj podmetnemo smrdljivu čarapu u sanduk, da se što pre probudi. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. Šta to tako miriše? Šta? Otkud ovdje ovako odvratna smrdljiva čarapa? Pustite me odavde! U pomoć! Poklopac se zaglavio! Izašla sam! Šta ste to uradile? Ne! Moja jeziva odvratna soba je postala tako roze i pufnasta i slatka. Kakav ste to užas napravile! Jao, dođe mi da iskopam svoje oči. To je odvratno. Ma daj, šta ti je? Hajde da napravimo sliku za uspomenu. Tvoja soba će biti još bolja ako u njoj okačiš naše zajedničke slike. Čekaj, a tebe nema na slikama. Tačno, ti si vampirica. Daj, sad ću te ujesti. Odlično. Baš sam ogladnela posle dugog sna. Ti ćeš biti odlična vampirica. Šta si to uradila s njom? Stoj i ne mrdaj. Gde je opet nestala? Gde da je tražim? Kakav je to zvuk? O ne, Barbie. Tvoja odeća. Šta? Ostala sam vampirica? Nevjerovatno. Dobro mi stoji. Baš tako. Sad možemo zajedno da letimo. Hajde. Šta? Zar i ja tako mogu? Sad ću da probam i... uspela sam! Šta? Izgubila sam drugaricu.